Školarci, njihovi roditelji, zaposleni u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj u Sremskoj Kamenici, udružili su snage kako bi skupili novčanu pomoć za nastavak lečenja Save Đuranina. Oni su organizovali humanitarnu igranku za odrasle koja je zakazana za subotu u dvorištu škole. Kako možemo se priključimo, pitamo Anđelu Aćimović i Teodoru Petković. Devojke, hvala vam mnogo što govorite za razglednice. Hvala vam. Evo, pretpostavljam se vi ne sećate, ali igranke su se nekada organizovale u ovom maniru. Sada je sve to mnogo drugačije, pa mnogo nam je drago da ste se odlučili na ovako nešto. Da. Kako će igranka izgledati? Pa igranka, zamišljeno je da igranka se održava u školskom dvorištu naše škole, osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Sremskoj Kamenici. Počela bi od 17 časova, trajala bi od 21 čas. U principu to je predviđeno za roditelje i starije osobe i mi bi stvarno ovim putem želeli da pozovemo sve koji su u mogućnosti i sve gledaoce da dođu i da daju prilog za Savu. Pre svega svaka čast što ste se odlučili na ovakav korak. Na koji način ste se povezali, uključili i organizovali sve ovo? Pa, kao prvo, naš drug Sava iz razreda završio je, nažalost, u kolicima zbog jednog virusa koji je malo teži i ide na sad razne terapije na lečenja. I takođe mi smo mu jako velika podrška i zato smo i organizovali ovu humanitarnu žurku. I ja sam videla u najavi, svako će nešto da radi. Evo, šta ćete vi da radite na igranci? Pa konkretno, predviđeno je da se svi osmaci podele. Neko će prodavati karte, neko će prodavati sokove. Generalno, potrebno je da se svi uključimo i da pokažemo koliko nam je stalo do njega. Imaćete i muzičku podršku? Naravno. Kakve hitove ćemo moći da čujemo? Su baš prilagođeni odraslima, da tako kažem, nekim starijim generacijama? Mi još ne znamo kakva će muzika biti, ali naše zajedničko mišljenje je tako da će biti tako njihova muzika iz 90-ih, 80-ih. Da, njima prilagođena. Na koji način možemo da se priključimo i pomognemo Savi? Pa, Sava je naš drug. Mi smo stvarno organizovali već ranije koncert i stvarno odziv je bio veliki. Ljudi su dosta pokušali da mu pomognu. Kako će se, hoće se naplaćivati ulaz? Kako će funkcionisati sve to? Da, ulaz se naplaćuje 100 dinara i bit će sokovi koji će se naplaćivati 50 dinara i na taj način pokušat ćemo da skupimo dovoljno. Takođe, mi deca ćemo biti, da kažemo, obezbeđenje i služit ćemo odrasle. Imali ste, evo, rekli ste mi da ste i ranije organizovali ovakve slične akcije. Da li se odrasli, ali deca odazivaju na takve akcije? Da li su uključeni? Da, naravno. Mi smo baš dovoljno puno novca skupili sad prošle godine kada smo organizovali humanitarni koncert. Isto je bilo nešto slično ovome, ali su dolazila i deca i stvarno je bilo nešto sjajno. Ljudi su se lijepo proveli i posle koncerta se još pričalo i zaista je bilo sjajno zamišljeno i veliki odziv. Verujem da će tako biti i danas. Kako Sava reaguje na sve ovo? Pa Sava je zapravo jako dobar drug, uvek bio. I nekako mislim da se i njemu sve ovo jako sviđa i da je presrećan zbog svega što činimo za njega zajedničkim snagama. I ta naša podrška pomaže mu da se on još više trudi da bi ozdravio i da bi mu bilo bolje. Evo, tu su i vaši roditelji iz Prikrajka, nas gledaju. Da li su oni, kako su oni reagovali na ovu vašu ideju? Pa oni su generalno bili pokretači, pošto smo mi bili pokretači ovog prvog, oni su hteli sada i oni malo da se uključe, da oni nama pokažu kako oni džuskaju, verovatno, uz te njihove hitove i na neki način oni su takođe jedna od podrške i vetar u leđa. Ima li razlike u nama i njima ili kako već, ja mogu vama možda da se priključim, pošto sam mlađa generacija, da li se razlikuju igranke koje oni organizuju, vi ste imali priliku evo da budete, i sad diskoteke i tamo gde vidite? Pa moje mišljenje je to da se razlikuju samo po vrsti muzike. Mi slušamo sad tu današnju muziku, a oni tu malo stariju iz 80-ih, 90-ih. Ali verujem da je atmosfera veoma slična. Da, sve je to u principu slično.
Koliko novca je potrebno, Savi? Da li imate tu informaciju i da li planirate u nastavku da organizujete slične akcije? Naravno, uvek kad god može da se pomogne, mi bismo pomogli. Sad, što se tiče novca, to nismo sigurni, ali znamo da smo prošli put sakupili puno i ovaj put očekujemo mnogo više, zato što zaista to nam je neki cilj. I evo, samo za kraj, da još jednom pozovemo što više ljudi da vam se priključe u subotu. Rekli ste o 17 časova, tako sve kreće. U školi, vašoj školi u Kamenici. Jeste. Hvala vam najljepše što se govorite. Hvala vam.